Šta je tebi, sine? Ništa. Pa što ležiš onda? Pa onako. Kako je to ležanje onako u po bela dana? Molim te, jel te boli nešto? Njoj je duša bolesna. Ma nemojte reći, gospodine Kostan. Nežna, mlada, osjetljiva dušica. Uzmi, sine, ovo je jak. Tipična udavača. Ma nemoj tako, sine. Šta nemoj? Osjetljivi su ko baloni. Stari, kako ostati kuva kafu, dok ti rastežeš krake po krevetu. Ajde, molim te. Pa dobro, nisam ja baš tako star. A drugo, meni nije teško. Nije teško. Moja slatka mala Marijana isto tako ležala do ručka. I gledala bi cijelo vrijeme u plafon, sve dok je ne donese u kaficu. Fantastično. Nego, čeri, za ne bi bilo bolje da se malo ude, makar se umije, eto. Zamisli, neki momak sad naiđe u kuću, molim te, pa umro bi od straha. Ja, koji momak? Pa, onako kaže, bez veze, neki momak. Da, neki momak od onih silnih koje si ti ni stepenice najurio. Sad više niko ne sme se pojavi. Pre svega ja nisam najurio nikakve momke, nego jednog matorog kengura, glumca pred penzijom, jednog oželjenog Talijana. Sve je nešto egzotično, ništa normalno. Da, pa što si onda najurio doktora Lukšića? Moram da ga najurim opet, samo nek mi dođe na vrat. E, pa vidiš. Taj više neće da ti dođe zato što si ga preplašio za čitav život. Hvala tebe, sad kad bi video, preplašili bi mu se i unuci. Zlato, gdje ti je ova torbica sa šminkom da ti donese? Ne treba, Kosti, ne treba. Kako ne? Pa treba si. A neću, ću da popijem kafu i da idem da legnem, da me više niko ovdje ne masira. Treba, žena mora da bude lepa. Moja slatka Marijana je isto tako obožavala, recimo, da se šminka u krevetu. Da je obožavala. Pa onda malo crvene farbe, pa malo zelene farbe. Ko to sad dođe u zvoni? Pa onda malo lila, pa onda malo obrvice, malo trepavice. I onda puderiva maskara. I boga mi, mic po mic, uveče, ma lepotica. Dobar dan. Kako ste, gospodine Kosta? Ja. Dobro je. Hvala na pitanje. Molim, da li je gospođica kod kuće? Pa ne znam. U ostalom, otići ću da je pitam. Ne, ja ću da je pitam, mislim, ako vam ne smeta. Ma ne smeta mi što se mene tiče, nego ne bi želio da se šokiram. Da se šokiram, od čega? Vidjet ćete. Dobar dan. Izvolite, sedite, doktore. Mi nismo spremni za posjetu, pa se izvinjavam. Nemojte ništa da se izvinjavate, gospodine Kosta. Ja bih trebao da se izvinjavam, ja sam upo ne najavio. Ma nemojte, molim vas. Ja znam da ste vi u šoku, ali mi ćemo sve to brzo da sredimo. Ma kakav šok? Ma kako, pa nemojte, molim vas. Kad sam ja prvi put video svoju Marijanu, bez šminke, pa znate da sam bio šokiran. Pa ja sam teo odmah da se razvedem od nje. Međutim, srce moje malo, posle se čovjek privikne.